креатинин превисок, избегавайте ова 3 ореха. Джеди ово вместо тога. Дали сте знали да нека храна, коя се често рекламира као здрава, свакодневно може тихо да ощечуđe ваше бубреге? Креатин можда. Никада нисте чули за овај термин, ali овај жеден број може много да каже о здравлju ваших бубрега, па чак и у вашем очекиваном животном веку. Креатин е отпадни производ енергетскog метаболизма у вашим мишичима и нормално га филтрирају бубрези. Kada vam nivo креатинина порасте, то не е само лабораторийска вредност, то е упозорavaјучи знак да ваши бубрези имaju проблема. Ако се не контролише, то би могло довести до отказивање бубрега. Према CDC-у, преко 37 милиона американеца тренутно живи са хроничном болешću бубрега, али 90% нихто чак ни не зна. Скоро 1/3 одраслих у САД има повишен ниво креатинина, ипак многи прескачу редовне прегледе и предпоставljaju да su умор, loš апетит или висок крвни притисак само знаци старења. Ова лажни осеćај сигурности е управо разлог зашто се болест бубрега често назива тихим убицом, напредује тихо док не буде прекасно. Па како можете да се заштитите и природно контролишете ниво креатинина на безбедан и ефикасан начин? Мој приступ почиње од корена. Свакодневне исхране. Избор преве хране која е вашим бубрезима заиста потребна и избегавање оне која може изгледати здраво, али е заправо богата фосфором, калиџумом или един джанџима које оштечују бубреге, прави свој разлику. У овом видео ću vam pokazati 3 uobičajena orašasta ploda које заправо могу повеćati ниво креатинина, ако се конзумирају на погрешан начин, и 3 друга орашаста плода поддржана истраживањима које могу помоći у чишćењu крви, сманџењu пале бубрега и природном стабилизованju креатинина, посебно кода сте их особа. А ако вам ова тема буде корисна, обавезно се предплатите, поделите се својим најмилијима и оставите коментар со свим питанџима која имате. Хајде да почнемо. 3 ораха да се одмаха ограничи како би се помогло у контроли креатинина. Джедан. Индијски ораси. Ораси кашу се дуго сматрају здравом ужином, богатом енергијом, кремастом и лакам за уживање. Многи старiji одрасли уклучују их у исхрано корисно за срце, верујучи да помажу у снижавању холестерола и поддржавају ниво шечера у крви. Али за оние са високим креатинином или сманџеном функцијом бубрега, каша може бити двосекли мач. Према подацима Министарство полјопривреде САД, само 100 грама суво печених индијских ораха садржи око 550 3 калорije или 18 грама протеина и више од 660 мг фосфора. Веома високо количино у пореđenju sa dnevnim preporučenim unosom. Ovo stvara veliki pritisak na bubrege, posebno kada je filtracija krvi već narušena. Višak fosfora који се не може филтрирати накуплja се у крви, повеćavaјучи ризик од калцификација артерија и додатно подижучи ниво креатинина. Студија објавljena у клиничком часопису Америчког удружења нефролога препоручује да људи са хроничном болешću бубрега удржавају унос фосфора испод 800 до 1000 мг дневно. Само една шака индијских ораха може да достигне скоро 70% тог лимита. Поред тога, кашу садржи калиџум, које у вишку може довести до неправилно града срца и високо крвног притиска код старијих особа са ощеченом функцијом бубрега. Дали свакодневно едете индијски орахеи зато што мислите да су здрави? Дали сте икада проверили колико фосфора има у вашој исхрани? Ако nije, сада би можда било време да погледате далже од тога како се осечкате и почнете да обрачате пажњу на броеве. Далже, погледајмо изблиза орах кој се често хвали као здрав за срце, али у стварности садржи изненаđујуче високо количину калиџума што може бити проблематично за оне са повишеним нивом креатинина. 2 бадема. Нема сумње да су бадеми суперзвезда у светоисхране.
Bogati su vitaminom E, antioksidansi ima i često hvalđeni zbog podrške zdravlju srca i kontroli težine. Ali evo šta mnogi ljudi ne shvataju. Bademi su također izuzetno bogati kaližumom, što ih čini rizičnim za osobe sa narušenom funkcijom bubrega. Prema Nacionalnoj fondaciji za bubrege, jedna porcija badema od 28 grama sadrži do 200 mg kalijuma. Za nekoga sa visokim kreatininom, što obično znači smanjenu sposobnost filtriranja kaliđuma, to može brzo dovesti do hiperkalemidže. Simptomi uključuju umor, peckanđe, slabost mišića, pa čak i opasne srčane aritmiže, posebno kod starijih osoba. Istraživanja objavljena u časopisu American Journal of Kidney Diseases pokazuju da ljudi sa hroničnom bolešću bubrega treba da udržavaju dnevni unos kaliđuma ispod 2000 do 12,5 mg. Ipak, mnogi ljudi tokom dana grickaju bademe ne shvatajući da samo 100 grama badema sadrži preko 700 mg kaliđuma. Kombinujte to sa bananama, avokadom, paradajzom i povećavate rizik. Дали грицкате бадеме док гледате телевизiju ili čitate knjigu? Mislim da su pametna zamena za slatkiše ili čips. Ako imate problema sa bubrezima ili povišenjem kreatininom, možda je vreme da preispitate ovu zdravu naviku. Sledeće govorit ćemo o orašastom plodu kođi mnogi vole. Ali malo ko shvata da sadrži един женже kođe može izazvati upalu bubrega i poremetiti prirodni proces filtriranja krvi u telu. 3 kestena. Kesteni su posebno popularni u hladnijim mesecima i prazničnim sezonama. Imaju prižatan miris, blagoslatkoću i obično se kuvažu ili peku kako bi zagrežali telo. Ali za svakoga sa visokim kreatininom, koštani kesteni mogu više štetiti nego koristiti. Za razliku od kašua ili badema, kaštani imaju manje masti i proteina, ali mnogo više skrobnih i složenih šećera, koji čine skoro 80% njihovih ukupnih kalorija. To znači da mogu brzo da povećažu nivo šećera u krvi, primoravajući bubrege da napornije rade na regulisanju unutrašnje ravnoteže, što je posebno rizično za starije osobe sa prirodno smanjenom funkcijom bubrega. Šta više, kesteni su bogati oksalatima koji povećavaju rizik od bubrežnih kamena. Prema klinici Mažo, samo 100 mg oksalata dnevno tokom vremena može povećati rizik od stvaranja kalcijum oksalatnih kamena. Najčešće vrste kod starijih osoba. I znaš šta? 100 grama kestena vas već mogu približiti tom limitu. Mnogi ljudi pretpostavljaju da su kesteni nežni prema digestivnom sistemu i savršeni za starije osobe zbog svoje meke teksture i niske masnoće. Ali ono što je lako za stomak nije uvek lako za bubrege, a oštećenje sistema za filtraciju često prolazi nezapaženo dok ne bude prekasno. Zdravstveni eksperti su upozorili da je najbolje da u potpunosti izbjegavate kestinđe ako imate istoriju problema sa bubrezima ili spadate u visokorizičnu kategoriju. Ovaj mali korak bi mogao da napravi veliku razliku u vašem dugoročnom zdravlju bubrega. Dali su kesteni deo vaše nedeljne rutine ili možda nešto u čemu uživate u hladnim večerima, a kada ih jedete? Koliko ih obično imate odjednom? Da li redovno jedete kestinđe tokom hladnijih meseci? Koliko ih obično pojedete u jednom sedenđu? Podelite svoje iskustvo u komentarima ispod A. Ako vam je ova informacija bila korisna, dajte ovom videu palčeve gore i podelite ga sa voljenima. Pretplatite se da ostanete sa nama na ovom putovanju ka izgradnji jačeg, zdravijeg i svesnijeg načina života u vašim kasnijim godinama. Upravo smo prešli 3 uobičajena oraha, koji tiho mogu opteretiti vaše bubrege, posebno ako vam je kreatinin povišen. Ali ne brinite, sledeće ću vam pokazati 3 orašasta ploda prijatna za bubrege koji nisu samo bezbedna, već zapravo pomažu u oporavku bubrega i prirodno smanjuju nivo kreatinina. Ustanite sa nama, nećete želeti da propustite. 3 oraha za dželu kada je kreatinin visok kako biste podržali svoje bubrege. Džedan, seme lana.
Може да знаде семе лана kao super hranu za kožu ili holesterol, ali malo ko zna da se sitno seme lana istražuje kao prirodna terapija za podršku filtraciji bubrega, posebno za one sa povišenjem kreatininom. Umesto da se uslanžate na suplemente, čišćenje sokovima ili restriktivne dižete, laneno seme pruža jednostavno i efikasnu opciju. Nutritivno laneno seme je bogat izvor omega-3 masnih kiselina na bilnoj bazi, lignana i rastvorljivih vlakana. Konkretno, rastvorljiva влакни u semenu lana pomažu u snižavanju ure, azota i kreatinina, oba otpadna proizvoda koje bubrize naporno rade na eliminaciji. Studija iz 2020. godina, objavljena u časopisu o bubrežnoj insuficijenciji, pokazala je da su pojedinci sa blagim oštećenjem bubrega, koji su svakodnevno uzimali 30 grama lanenog semena, tokom 12 nedelja smanjili nivo kreatinina u krvi, u proseku za 18%, što je značajan broj za starije osobe. Šta više, alfa-linolenska kiselina u semenu lana je moćno protivopalno sredstvo koje pomaže u smanjenju upale u bubrežnim tubulima, jednom od tihih uzroka smanjenja kapaciteta filtracije. To znači da seme lana ne samo da pomaže bubrezima da rade nežnije, već i štiti bubrežne čeliđe od dugotrajnog oštećenja. Dakle, kako bezbedno i efikasno uključiti laneno seme u svoju svakodnevnu ishranu? Ne jedite cele semenke lana. Prolaze kroz digestivni sistem nesvareni. Umesto toga sameljite ih u fini prah koristeći suvi mlen. Čuvajte ovaj prah u zatvorenoj staklenoj posudi na hladnom, tamnom mestu, kako biste sprečili kvarenje. Preporučena dnevna doza je od 1 do 2 kašike, od 10 do 15 grama. Možete посипати прах семена лана по овсеnim пахулицama, помешати ga sa običnim jogurtom, izblendirati u smuti ili promešati u toploj vodi pri jutarnjeg obroka. Ako pečete sa brašnom od celog zrna, dodavanje lanenog semena u testo povećava sadržaj vlakana i snižava glikemijski indeks obroka. Samo pijte puno vode. Rastvorljiva vlakna apsorbuju mnogo tečnosti, a nedovoljna hidratacija može izazvati nadimandže ili zatvor, posebno kod starijih osoba. Ali priča o rašastim plodovima prijateljskim za bubrege se tu ne završava. Dozvolite mi da vas odvedem do druge vrste oraha. Ona kođa je često poznata pri tome što je bogata i masna, a ipak iznenađujuće sadrži skriveni mehanizam koji može pomoći u smanjenju oštećenja bubrega na način koje malo ljudi očekuje. 2 makadamidža oraha. Mnogi ljudi uklevaju sa makadamidža orasima misleći da su prebogati ili gusti kalorijama, posebno za one sa problemima sa bubrezima. Ali evo istine. Orasi makadamidža sadrže prvenstveno zdrave mononezasićene masti, uključujući omega-7, kožu nefrolozi često preporučuju za podršku filtraciji kod osoba sa oštećenjem bubrega. Oko 78% porcija makadamidža oraha od 28 grama čini mononezasićena mast, uključujući omega-7, kođa reguliše upale u tkivima, čak i u bubrezima. Studija objavljena u časopisu o funkcionalnoj hrani 2021. godine pokazala je da omega-7 snižava inflamatorne citokine, koje oštećuju bubrege, glomerule i tubule, čime pomaže u poboljšanju prirodne filtracije bubrega. Makadamidže su takođe siromašne elektrolitima, oko 200 mg kalidžuma i 188 mg fosfora na 100 grama, što ih čini odličnim izborom bogatim energijom, a i prijatnim za bubrege za ljude koji treba da kontrolišu unos elektrolita. Zašto bi trebalo da razmislite o makadamidži ako vam je kreatinin visok, jer smanjuju zapaljensko opterećenje bez preopterećenja filtracije bubrega, nudeći hladna, nježno podržavanje sistema za filtraciju kod starijih osoba. Bezbedna i korisna količina je 5 do 7 oraha dnevno, idealno između sredine jutra i sredine popodneva. Izaberite sirove nesluđene makadamidže
со повечхава крвни притисак и обтерет худже бубреге. Ако купувате печене пакете, отлучите се за верзия без соли и пъжливо прочитайте етикете. Джордж е дан начин да užивате у макадамиджи е да их лагано самелите и посипате преко овсена каша или помешате с обичним гръчким йогуртом. Njihova природна кремастост побушава задоволство и може помочи у избегаванju нездравих грицкалица. Избегавайте жести макадамижу увече или през паванджа. Богати su мастима и могу изазвати надутост, пореметити сан, що е витално за поправку бубрега. Ако раниже нiste пробали макадамижу, почните sa малом количином и посматрайте реакцiju svog tela. Neki усетливи поединци могу у почетку усетити благо поночу. Дали сте икада пробали макадамиджа, орахе на neki посебен начин, или možda prvi put shvatate da vaš luksuzni orah, za koji se često misli da je samo za zdrave, zapravo može biti tihi pratilac za bubrege koji se bore. И на краю, ако тражите орех богат омега-3 масnim киселинама, koji помаже у смъндженджу упале и ясно поддържава функцию бубрега, ораси su definitivno вредни ваше пъжние. 3 ораха. Ораси su прикладна облика попут ljudskog mozga, ali oni su više od simbola. Oni su izvor hranljivih materija, омега-3 масnih киселина, антиинфламаторних агенаса и билних jedinjenja коджа поддържавaju филтрацию крви и štite čeliđe бубрега от оксидативnog ощеченja. Студия, обявljena u časopisu American Journal of Clinical Nutrition, показала je da su ljudi koji su redovno konzumirali orahe imali 32% niže nivo CRP запаления, а функция филтрация бубрега се значайно поболшала за само 12 недела. Джадан ключни фактор е алфа-линоленска киселина, АЛА, омега-3 на бази биека коджа смънджуе хронично опало кода, особо с високим креатинином, посебно кота них старих от 60 година. За разлику от многих других орашастих плодова, богатих калиумом или фосфором коджи, могу обтеретити бубреге, ораси съдържа умеренное нивое ових минерала, što ih čini bezbednijim za one s blagim oštećenjem bubreга. Pored toga, polifenoli i tokoferoli u orasima pomažu u poboljšanju propustljivosti čelijske membrane bubreга, poboljšavajući mikrofiltraciju i pomažući oporavak oštećenog bubrežnog tkiva. Ako već uključujete orahe u svoju ishranu, bilo sirove, pečene ili dodate za doručak, nastavite tako. За управлянже повишением креатинином, покушайте 4 до 5 половинки ореха дневно по могучности после доручка или као ужина усред поподнева. Избегавайте да их конзумирате на празен стомак, како бисте смънджили дигестивно нелагодност. Можете преко ночи лагано натопити орахе, лагано их препечи или изсецкати и посипати по овсеним пахолицама или йогурту за укусан и лако свърлив подстицай. Избегавайте орахе, коджи имaju горак укус или показуju знаке плесни. Они могу съдържати афлатоксине щетне по здравлje джетрия и бубрега. Ако вам е овай видео корисни, молим у вас да ga лайкуете и поделите са волженима, посебно са унима коджи прате креатинин или su забринути за здравлje бубрега. Ако сте първи пут овде, не заборавайте да се предплатите за више научно заснованog, лако разумливog, zdravstvenog sadržaja, prilagođenog ljudima u njihovim 50-im i starijima. Bubrezi rade tiho iza kulisa. Kada kreatinin malo poraste, to poremeti sve. I nažalost mnogi ne primete dok ne bude prekasno. Danas smo krenuli jasnim i smislenim putem. Od obično jedenih orešastih plodova коджи mogu povećati kreatin do orešastih plodova коджи podržavaju bubrege и коджи нежно чисте и štite vaše bubreге svakog dana. Bez obzira dali imate 50, 60 или čak 80 година, никада nije kasno da napravite pромene. Изберите jednostavne, prirodne opcije podržane naukom koje podržavaju vaše telo, posebno bubrege. Ovako se brinete o sebi, nežno, održivo i sa ljubavlju.
Vidimo se u sledećem videu. Neka vam dan bude pun energije i neka vam bubrezi stanu jaki i otporni tokom godina.